Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste? Ja sam Zvonko Ristić, tu iz... Čuvar Belog mosta, kako mi rekao. Čuvar Belog mosta i tako. I komšiluka. Malo pre ste me zvali. Da, zvao sam vas. I rekli da se osjeća neki miris. Miris ne možemo snimimo, ali možete mi kažete o čemu se radi i gde je ta kanalizacija. Sad ćete da uđete, pa ćete da vidite. Dođite samo. Ajde. Isključite to, pa... Ne, ne, neću da isključite. Okej. A pa nemojte u kuću da ulazi. Ne, ne, pa ne može osjetiti. To se ne osjetja napolje. To što ste rekli da snimim ja, ja bih volao da snimite vi. Uđite slobodno napred. O, da. Užas. Udara pravo u nos. Užas, promajom užas. Ali a, kada se nešto zatvori, slučajno. A izlazi odakle, iz WC-a? Izlazi iz WC-a i gore iz WC-a. Znači, iz svih rupa koje su povezane s kanalizacijom. A ovo je neka hemija. Neka hemija teška, neko ulje. Ne znam šta je. Neko ulje. Benzin nije... Ajde da ne tipujemo. Nećemo, ne bi tipovalo. Ja. Pa zovite, evo ja ću vas zovem inspektor. Koga se zvali? Kanalizaciju sam zvao i vodovod. Rekli kako su da će nešto da ispitaju. A šta kažu komši? Isto, evo ih sad stižu iz sela isto. Au, kakav miris. To je jedan užasan, i to je promaja, znači, celo jutro. I to promaja? Sa promajom je tako. Je li kod vas tako? Pa ko može da podnosi taj miris, to je strava. Sanitarnog inspektora, vidjet ću nekoga, ja ću vas zovem. A gde ide kanalizacija? Evo je gore. E, to me interesuje. Kanalizacija od... Vaš izvod gde je? Moj izvod, sad ću da vam pokažem. Moj izvod je direktno u šahtu. Evo je šahta gde je tu, od mosta. I sad neću da je otvaram. A gde je šahta? Ali ja sam uključen direktno u šahtu, a komšije su iznad, znači najviše komšiluk je sve uključen u kanalizaciju koja ide od bolnice. Da, ide još iznad bolnice i ne ide, to ma ne znam, da li... ali ide od bolnice sigurno. Evo je, to je ta cev. Pa je da, tako? Jedna od njih je. Jedna je voda, jedna je kanalizacija. Sad ne mogu da vam kažem. Mislim da je kanalizacija ova šira, da, a da je ovo voda. Pa dobro, to ulje ne ide tu, ali ide negde tamo, pa ta kanalizacija se izbacuje. Ona ide dole, negde se iz lobare čifnika i ovog dole se negde spajaju, ali ja ne znam gde, ide u Nišavu. I onda tamo, da, u Nišavu. U Nišavu, pravo. Od kad je ovako? Ovo je od utorka. Od utorka ovako? Ili ponedeljka ili utorka, sigurno. Da ne grešim. Pa sad vi i ja da ne tipujem, ali to dolazi negde od tuda. To dolazi od ozgo, čim se i treći, četvrti komšije se isto žale. Uh-huh. Znači odavde mi 1, 2, 3 smo vezani na tu kanalizaciju, pa onda 1, 2 smo vezani tamo preko, kod njih se ne osjeća. Što isključuje da je, ja sam mislio da je možda iz hladnjače. Pa dobro, da ne tipujemo i da ne optužujemo nikog. Ne bi nikad rekao. Ne, ali ovo kod vas gas maska. Ama to je trenutno sa promajom od 9 sati. Čekajte, od utorka? Od utorka sigurno svaki prošle nedelje? Jeste. Aman. Da. I mi se nadamo da će da prođe to. Ali i još uvijek ne prolazi. I vi držite ovako promaje? Skroz. Da ne može da se spava noću. Ajde, danju izađemo napolje. Evo to je. To se do kasno u noć to osjeća. Pa sad ću da bi sanitarna inspekcija, vidjet ću neko. Stvarno ne znam. Zvaću i vodovod. Zaštitu životne sredine. Da. Ekologija. To neko radi, to će nešto. Upa, evo ga. Osjeća se u dvorište. Ovo je neka... To se promajam, pa to kad je zatvoreno... I kod vas, komšika? To ona, ja sam možda mislila ovih dana da idem u vodovod da pitam šta je to, ja kakav to je. Ja sam javio u vodovod i rekli su da će da ispitaju me sad. Ovo ne mogu nepodnošljivo, mi kao da na benzinskoj pumpi radimo, ne u kuću. Ma nije, ne miriše na benzin. Na hemikalije. Hemikalija neka, da. Neka
kemikalija. Pa kod nas da, isto, da. Na Spratko decu, kod nas dole, ano, kod komšiku. A i kod komšije sledeće? Ne, oni dole su kako, znaš, oni imaju posebno kanalizaciju, ne iz bolnice. Dole preke komšika i gore na dole, preke, ispod reku ni njihova kanalizacija. Dobro, znači da je, isključuje se onaj deo ovo, od hladnjača. Ovo, ne, mi ne možemo... Ipak je od ozgo. Strašno. Iz ovih stopa idem... Hvala okay. Vam, hvala. Zvaću odmah. Dok dete ne zapravljuje. Hvala što... Ali ovo je strašno. Ovo kod vas u hodniku, deca neka imali da imate neka? Samo stali starci, možda za to pušta. Samo gas mask.